Nije meni trebao posao. Trebalo mi je 2000 maraka da snimim pesmu. Mislio sam da će me svet nositi na ramenima poznatog rock stara. A ispalo je obrnuto. Ne diri ništa. Te ovako istu vazu me tetka kupila na buvljaku. Svi ovako se isto skida boje. Odakle ovaj? Nemac. A? Nemac. E, moj ambasador. Da ćemo mi ovdje da se odvorimo od mašine. E, ponašajte se kao da ste normalni. Hello, Mr. Friedman.